parkiran ispred gola i to je to, vrate, nema. Iako neko istrči kontru, istrči iz nas. Jesmo. Jesmo, to je to, ovaj. Idemo, a? Šta kažeš? Nešto, pjevu, cvrkućeš. E, brate, ne čujemo te od žbunja. Škafiškafnjak kaže, na koji vic se najduže smijao? No, ne znam, brate, smijao sam se toliko puta u životu, ono... Posljednji put, ajde tako da gledamo, kad se posljednji put slatko nasmijao, gledao sam nešto ponovo The Office sa Steve Carellom i ima jedna fora koja je u današnje vreme nemoguća. Ona, bilo mi je kako su scenaristi to rešili, oni kao nađu neke dve ribe Filipinke i on umeđu vremenu popije tri piće i zaboravi koja je njegova. I sad sve vreme pokušava da vidi koja je njegova jer kao isto mu izgledaju. I onda se javi ta njegova i on kaže, o, oh, baby, krene da je poljubi. I ona da ga zagrli, a on joj ovdje ovim acetoncem povuče crtu po ruci da zna da je to ta njegova. Da. I tu sam umro od sveha jer je to jedna šala koja danas bila nemoguća. To je seksizam, mizoginija i rasizam sve u jednoj scenarističkoj rečenici, ali mene uvijek fascinira kad ljudi koji pišu scenarije, pišu komediju, uspeju jednom rečenicom da ono, poremete sve. Tako da eto, to je fora na kojoj sam se zadnji put najslađe nasmeje. Pa da, to je, i to svega 10 godina se to promijenilo. Prije 10 godina... Ma, promijenilo se u 5 godina. Pa u 5 godina. Okej, neke stvari i treba se promijene, ali opet tu se vraćamo na tu priču, znaš. Ja, humor sigurno nije problem. Rekao sam njegovaš toliko Joe Rogana, Tarantina polade kod Joe Rogana. Tarantino, baš ono što si rekao nešto nekom razgovoru ranije, znači, kaže on, nije istina da ne možeš raditi humor kakav god poželiš, problem je što nemaš muda, kaže, ja radim apsolutno sve, niko mi nikad nije ništa pitao. Pa ne, ne bi vidio. I kaže, jednostavno sam dovoljno drzak da mi to pada. Znaš kako, ja stvarno radim sve, ali znaš, imaš neke stvari gdje u zakonu piše da ne smije se raditi. On kaže, ja to napravim i... Film je drugo. Kaže, film... niko mi ništa ne kaže. Samo kaže. Ti kaže nešto, film je najslobodnija kategorija koja postoje. Je. Bukvalno. I on je rekao, kaže, i meni kolege svi kaže kako se osudio, ko ti je to dopustio, kaže, niko, ja sam to napravio i nije niko ništa rekao, pustili smo to i amen. Ali, znaš, ono, mislim da humor sigurno nije problem čovječanstva, znaš, to 100%. Šofer Kornjače, pozdrav svima u studiju Reži, pitanje za gosta, kako je došlo do gostovanja legendarna Luisa Figa u emisiji, imali neku anegdotu s njim? Pa ima anegdotu, to je snimano u 8 ujutru, iskreno ti kažem, ne zna se kome bilo gore, da li meni ili njemu, znaš. I onda smo tu nešto 10 minuta potrošili malo u časkanju da vidimo da li možemo da razumemo jedan drugog tako rano. Tu je pomogao mnogo Robert Prosinečki, recimo tada. Figo je dolazio u Beograd, on je bio promoter finala Lige šampiona, Lige prvaka, kako se ovdje zove. I bio u Beogradu i Robi je pomogao. Figo je pristao, ali kažem ti, jedini termin koji je bio u opticu je bilo nešto 8 ujutru i to je bilo kao ono, ali nezaboravan trenutak. Da njih dvojica su u biti imali, pa nisam slična sudbina, nisu zapravo, jer Prosinečki je jedini igrač koji može preći iz Dinama u Zvezdu, iz Reala u Barcelonu, da mu se ne desi ništa, dok su ovo gađali konjskim glavama, jevi ga. Pa znaš kako, Robi je Robi, mislim, nemam pojma. Robi gde god je igrao, ljudi su ga volili. Znaš. Pa to je to. I gde god je trenirao, ljudi su ga volili. Znaš, takav čovjek jednostavno. Prosto, Prosinečki je nekako posebno tamo kod nas, mislim i ovde sigurno, ali kod nas je stvarno onako ostavio trag u jednoj šampionskoj generaciji, bio prvak Evrope, sveta sa Crvenom zvezdom. Znaš, to se ne zaboravlja, to je... To je da, definitivno. Kažem, a i ovdje, mislim, sa Dinamom, odnosno Kroacijom. Pa da, ali to je već bio negdje, nešto pred kraj karijere, ja sećam neke priče da su njega otrali iz Dinama kao ti nikad neće igrati fudbal. Da, tako kad, vratio, zvezde, znači, kad se vratio, onda je bilo da, ovaj, da. Epskih rezultata. Tako da, ali mislim, sjajan tip u svakom slučaju. Da, dok je Figo, kažem, super, vidi, Figo skoro isto. Glavom platio. Jeste, ali i on je sjajan tip, to da ti kažem odno, neviđeno duhovit frajer, mislim, pravi frajer, ono. Nije zajebancija, znaš. Hoće li vratiti uslugu pozvat naše reptilske vođe podcast Inkubatora u svoju emisiju? O, pa vidiš, nisam ovo ja postavio. Da, ne, dobro. To... Mislim na Sinke, Terate, Ivonu, Losa, može Petrak. Da, sad. Vidiš, ne sad onako, znaš, polukritički gledam, da. Ja nisam pobornik te ideje da postoje reptilijanci neki i da... Da. Ne, to su naši ti fanovi, znaš. Nisam u materiji, znaš. To su naši fanovi. A gdje da pozovemo, moju emisiju? Da, nas da pozove. Ne, mene i tebi njega, to, da. To je još i moguće. Da. To ćemo da vidimo, to nije nemoguće. Da, a ove, to druge, potom. Ove druge reptilijance neće. Naći ćemo se u Beogradu.
Naći ćemo se u Beogradu pa ću napraviti incident ovaj neki da bude aktualni. Nećemo, što bi napravili. Nećemo. Ovaj. General Aladin, pozdrav prije svega, veliko poštovanje za legendu, veliko hvala na godinama zabave. Pitanje, zašto se tradicija totalitarnih režima od svih zemalja ex-EU nastavila ponajviše u Srbiji? Čini se da nije bilo perioda dužeg od 5 godina u bliskoj prošlosti Srbije, gdje jedna politička opcija nije imala apsolutnu kontrolu nad svim aspektima života. I koja su vaše realne očekivanja od aprilskih izbora? To je nekako se veže na drugo, jel? Pa vidi, znaš šta, prvo treba prvo nije istina da se nije spojilo više od 5 godina. Imali smo jedan period od 2001. godine do 2012. gdje ne možemo da kažemo da su bili totalitarni režimi. Znači, naprotiv, imali smo demokratske režime, ali tu je jedan istorijski aspekt. Znaš, ti dođeš u demokratije i sad ljudi misle da im to pripada i da je to samo po sebi, a zapravo nije. Mi nemamo na ovim prostorima neku istoriju, tradiciju demokratije, ni Srbija, ni Hrvatska, ni Bosna, ni bilo ko. Tu, znaš, kao, bila je Otomanska imperija ili Austro-Ugarsko carstvo, iz toga se ušlo u komunizam, odnosno u onu Jugoslaviju posle Prvog svjetskog rata, pa u komunizam i faktički mi svi postojimo kao nezavisne države prilično kratko, znaš, i tu to nije dovoljan vremenski period da se demokratija razvije na taj način. Konkretno kod nas u Srbiji se desilo to da je narod silno propatio za vreme Miloševića i sanjao velike snove o demokratiji i kad se demokratija desila, ona nije ispunila njihova očekivanja. Onda je narod iz nekog besa prema tim ljudima koji treba postaviti demokratiju, da predstavljaju demokratiju, glasao za ovu neku drugu opciju, promenio vlast i doveo sada mutante 90-ih, koji naravno, kad su dobili priliku da sednu gore, nisu se libili bilo čega, bilo kada da gore i ostanu. Znaš. Za mene mislim da je 3. april važan dan za modernu istoriju Srbije. Ja očekujem da će opozicija pobediti u Beogradu i Novom Sadu i možda još nekom većem gradu. Očekujem da je vrlo moguće da Vučić izgubi predsjedničke izbore. To uopšte nije takva sigurica. A komu je protukandidat? Kogod da bude, znaš, imaš 7 protiv kandidata, ne mogu ja sad ti kažem, mislim, svaka opcija ima svog protiv kandidata, ali suštinski ono što je bitno kod predsjedničkih izbora, oni ako se ne završe u prvom krugu, sve je moguće. Jer ako odu u drugi krug, onda se postavlja pitanje ovih svih kao protiv kandidata, koga će da podrže. I sad, ako su istinski protiv kandidati, podržat će opozicionog kandidata i onda se ulazi u taj drugi krug izbora gdje je zaista sve moguće. Tako da mislim da je izvesno da će opozicija pobediti u Beogradu. Postoje realni izgledi da se pobedi i na predsjedničkim izborima. Jedino mislim u parlamentu da veće šanse dajem Srpskoj naprednoj stranci. Druga je matematika i drugačije se vode kampanje i tako dalje. Ali eto, to je neka moja prognoza. I mislim da bi bilo veoma važno da se desi neka pobeda opozicije bilo gde. Prvo, nije normalno da je jedna stranka vlada svuda, to imamo pri u Meksiku i svi znamo kako to funkcioniše, znaš. A s druge strane, važno je da ljudi shvate da nije Aždaja nepobediva, znaš, to je vrlo bitno. Da, je li cenzus opet, kako se kaže, izborni prag 3%? Cenzus je sada paraolimpijski 3%. Ja ga zovem par. Bio je nekad 5%, pa je skinut na 3% tokom korone, kao i nikad ga niko nije vratio, niti se neko mnogo zalagao da ga vrati. Da, to će biti zanimljivo. Da. Iako kažem, ja bih rekao da i ovo što on pita, kaže, apsolutna kontrola, totalitarizam. Mislim da u Beogradu i Novom Sadu nema totalitarizma. Da je... E, imaš ga, znaš kako, totalitarizam je sad jedan izraz koji podrazumeva razne neke stvari. Mi ovdje, pre svega na Balkanu, imamo uvijek neke derivate društvenih uređenja. Mi nikad nemamo precizno nešto. Jeste diktatura kod nas, ali opet niko ne ubija novinare kao u Rusiji ili Belorusiji. Ja bih rekao neka kao autoritativna. To je neka, da, neka partokratija na delu i oligarhija jedna koja je stvorena. To su ipak interesdžije, to su ljudi koji su se organizovali da bi drpali lovo, a ne, nemaju nikakve oni neke velike politike u svojim glavama, niti bilo šta drugo. Otvorio im se prostor na toj temi Kosova, gdje je Boris Tadić bio 10 puta veći patriota nego oni koji su se busali u patriotizam, gdje je čitav ovaj režim laž, znaš. Nijedna politika za koju su oni zalagali ne stoji. To danas je ovako, za 6 mjeseci će da bude drugo, znaš.
Tako da oni se ekologijom uopšte nisu bavili i sad kad su uzdrmani ekološkim pitanjem, sad odjednom imaju i setove zakona i ideje i ne znam se. Pa HDZ, da, isto. Pa ne znam, eto, ali... Jako slično usporedio. Vrlo moguće, na kraju krajeva, to je isti izvor je. Evropska pučka stranka. Pa mislim, uzmi istoriju iz 90-ih, vidjet ćeš što su iste priče. Ali kaže, i na evropskom nivou trenutno je Evropska pučka stranka i više srvog puče. Imaš trend tih narodnih stranaka i još desnice koja jača, jer su ljudi provalili da ovaj neoliberalizam pušačka priča, znaš, i da je to, kako bi ti rekao, sad u ovom COVID-u se u stvari vidjelo koliko je to sve sviranje... Svaka priča je pušačka. Sviranje džoki, ja ti kažem nešto. Kao, svi smo solidarni, svi smo jedna porodica, ali prvo ćemo mi za sebe da obezbedimo šta nam treba, pa ćete onda vi možda dobiti. Kaj, svaka priča je pušačka jer dolazi iz usta politike. Znaš kako to ide. Džak Granita, pozdrav. Kako je počela strast gosta za Mini Cooperom? Ko je posjedovao sve i koji mu je najdraži? Ja sam vozio sve što proizvode u Miniju osim Clubmana. A ovaj, svi modeli koje sam vozio su John Cooper Works. To je najbrži Mini koji ovaj, se pravi. Ja kad sam bio mali imao sam jednu igračku, ovaj, već sam ti rekao da sam iz radničke porodice i da je to bilo prilično onako skromno odrastanje. Imao sam jednu igračku, to je bio Mini Morris, tadašnji nadaljinac. Kad sam ja bio mali, daljinski je bio u stvari 2 metra kabla. Je. I sad ti ideš za kolima, daš. I ona je velika. Da, ima ovdje ono kao volan i dugmići i ovo i ono. I to je bio neki mini sa točkom na krovu i moji nisu imali para, mi kupe baterije. Ja sam bio ovaj, tolerantan i tada kao i danas, pa sam uzao makaz i isekao kabel i vozio ga ovako. I uglavnom zarekao sam se da jednog dana kad porastem, ako budem mogao sebi to da priuštim, da ću voziti Minija i ovaj, 10 godina sam vozio Minije, kažem ti sve modele koji postoje, ali uvek John Cooper Works motor. To je neopisivo jedno zadovoljstvo u vožnji, to šta ti Mini pruža. To je stvarno jedna dimenzija, ne znam, volim sve kod toga automobila. Sad vozim nešto drugo, prešao sam na BMW, ali... Ja sam te pio pijati, ali si na Lincolnu ili ne znam koji je. Ne, ja sam vozio svašta, zato što na tim obukama koje sam prošao u Americi, tamo sam vozio sve što ima američka autoindustrija da ponudi, znaš. I sticam okolnosti, stvarno sam se navozao svega i svačega. Sad se vratio na BMW i to je ovaj... Pa nije, BMW nikad pre nisam vozio. Sad sam ga uzeo neki ozbiljan motor, to isto da ne bih izgubio taj šarm koji Mini nudi, a trebalo mi je malo više mesta u gepeku zbog kolica i svega toga, ali ipak mislim to što Mini nudi je neverovatan ugođaj u vožnji. To je, znaš ti kao sve i onda dođe moment da želiš budeš momak i decet. Sekunda ti treba za to. Pederuša Mirka Filipovića, lijep pozdrav. Kako mu je bilo snimati emisiju s Tučelosom? To smo već... Vrhunsko iskustvo, stvarno. Sva tri puta ono, ozbiljna sprdnja i divni momci, stvarno. Dundos Neretve, Jesse, Ivan Ivanović, pitanje gdje rješavaš udjela za emisiju? E, djela za emisiju uvijek naravno problem da se reši. Dundo očigledno zna da sam ja atipične građe. Ove, tako da, šalim se, šije mi sad trenutno Boško Jakovljević. To je jedan naš poznati maneken i voditelj i ovaj, on se time bavi i ima neki kroj koji meni odgovara, tako da mi on to, ovaj, ova zadnja dva odela mi on saši. Nije lako. Drugo pitanje, igraš li šah? Ne igram šah, nikad nisam šah savladao nešto dobro. Ja sam imao dedu kog sam mnogo voleo i s njim sam igrao šah i od kad nema njega da igramo šah, ja više nisam igrao šah nikada. To je, tako da nisam ni napredovao, ostao sam na tom nivou na kom sam bio kad sam posljednji put s dedom igrao šah, a tad sam imao 14 godina. Treće pitanje, što najčešće jedeš za doručak? Vjerovatno, na kraju, kad bi postojala neka statistika, bi se završila na jajima nekim, kakvim god. Marko Polić, pozdrav ekipa. Može li nam Ivan malo bolje objasniti, pojasniti situaciju medija u Srbiji? Koliko je teško dobiti Vučića za intervju bez da prethodno budu postavljena pitanja? To su već nešto... Vidi, kažem što, ja recimo to nisam mogao da ti dodam to. On nikada od mene u ta dva navrata kad smo radili, nikad mi nije tražio pitanje unaprijed. Misli, ti sada ne možeš da ga dobiješ, ti kad ga zoveš njegovu tu savjetnicu za medije, ona ti nikad ne odgovori na poruku ili ti kaže javit ću ti pa ti ne javi. On u svakom slučaju ne želi da gostuje nigde gde to nije partijska televizija ili državna televizija. Ne verujem da mu daju pitanje unapred, novinari u Srbiji sada već sami znaju šta smeju, šta ne smeju da pitaju, tako da nema potrebe šalju pitanje unapred. Nikomu ništa tu, on može sad sedne i da kaže da on radi 200 sklekova na jednoj ruci
novinar mu neće reći daj bre, brate, nemoj ono. Nisam gledao sa ovom Jeremićkom, to moram, evo to. S kim sam? Sa Jovanom Jeremić, to moram pogledati. Pa, mislim, vidi, to je... Mogu biti zabavno ovaj. To je bizar, zabavno je, ali zabavno je zato što je bizar. Pa, mislim, nijedan predsednik ne bi trebao sebi dozvoliti da se pojavljaju u nekim programima na nekim... Znaš, nije normalno da sad na ovoj televiziji imaš reality program seks, razbijanje glave flašom i onda posle 15 minuta predsednik države. I ako kaže, ne me čudilo da u zadrugu uđe, ako mu to bude trebalo za rating. Pa bukvalno, bukvalno. Tako da... Kaže, drugo, postoji li ikakva regulativa za TV kanale s nacionalnom frekvencijom? Kako je moguće da sadržaj poput zadruge bude dostupan svima, pa tako i djeci? Postoji regulativa, ali mislim, ljudi će se možda iznenaditi. Bili biste šokirani koliko dobrih i proevropskih i savremenih zakona Srbija ima. Znači, Srbija nema problem sa nepostojanjem zakona. Srbija ima problem sa sprovođenjem zakona. Znači, mi imamo zaista dobre zakone iz mnogih oblasti, ali ih niko ne sprovodi. Tako da, naše regulatorno telo ne radi ništa. Šta god da se desi, oni izađu da to nije bio problem. I to je to. Bole Barić, pozdrav svima, dragi Ivane. Možeš li nam malo pisati s prve ruke kako je bilo odraditi onu famoznu emisiju s Đoletom? Kakav mu je dojam ostavio osobno, koliko je karizmu imao Balašević? Pa dobro, mislim da je svima jasno koliko je Balašević meni lično bitan u životu. I kad je Đole umro, ja sam zauzeo neki stav da je najveći problem u tome što mi ne znamo kako izgleda živjeti bez Balaševića. Ja od kad sam se rodio, znao sam za njega. Prvi koncert u životu na kojem je Keva vodila je bio 78. godine u Domu sindikata u Beogradu, Đorđe Balašević. Ja sam imao 3 godine, morao sam da lažem da imam 6, a izgledao sam kao da imam godinu i po. Znaš. I za mene je Balašević... Taj susret sa njim i upoznavanje sigurno je jedan od onako najbitnijih događaja u mom životu, mislim. Nekako, stvarno sam iskreno voleo tog čoveka i pre svega sam voleo njegovu umetnost, što je možda i važnije, znaš. Tako da, mislim da je on sigurno neko koga teško da ćemo zameniti ikada, kao i Oliver u Hrvatskoj, znaš. To su neki ljudi koji su iznad i izvan vremena i prostora u kome deluju u tom trenutku. Znaš. Tako da, bila je sjajna epizoda. To mi je jedna od najdražih uspomena u karijeri. I toliko sam srećan što se ta epizoda desila da to ni dan danas ne mogu da opišem. Daniel Plazibat, lijep pozdrav svima u studiju. I naravno, poseban pozdrav gostu. Nemam pitanja, samo pohvala za gospodina koji me često nasmijao, osim kad priča vice o Hrvatima, naravno. Ti nisu nimalo smiješni, ha, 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 šalim se, sve pet. Ti su najjači, odmah ti gažem. Gostu, stari hrvatski pozdrav. Hajduk živi vječno. Ha, ha, jeste se već uplašili koji je to pozdrav. Gledao sam neke nova sa eurom, da, to je bilo dobro fora. Sa eurom, a u biti, mislim, To čak ne trebaš ni... It's funny because it's true. Pa da, ne trebaš ništa ni reći, to je susramlje. Vidi ovako, ja imam neku teoriju, stvarno. Mi moramo da budemo u mogućnosti da možemo se zajebavamo jedni s drugima, okej? Okay? Mi smo, znaš, zamisli da imaš komšiju na spratu, živiš na trećem spratu i imaš komšiju pored tebe i ti mrziš njega i on mrzi tebe i vi ne razgovarate i ne znam. I to je neprirodno stanje za nekoga ko živi na istom spratu. Šta to znači? Kad mu bude gorela kuća, ti ćeš da uzmeš kofu benzina da poliš. Pa zvaćeš vatrogasce jer izgoreće i tvoja, znaš. Recimo, u delovanju oko virusa, ja sam jedan od tih ljudi koji su upozoravali na tu opasnost u Srbiji, jer mi je bilo jasno da ako je nešto stiglo u Hrvatsku i širi se po celom svetu, nema nikakve šanse da neće doći do nas. A da, u svakom slučaju, da. Kapiraš? Tako da, 28. februara, kada sam ja govorio, ljudi, ovaj virus nije zajebancija, ajde da se pridržavamo nekih mera da vidimo šta su druge zemlje radile, pa da vidimo gde ćemo i šta ćemo. Tog dana je bila konferencija za štampu gde su... Idite u Milano, shopping, smešan virus, bez šta vam je. Znaš, tako da... Legendarna presica, da. Da, legendarna presica. Velimir Oršulić, pozdrav ekipa, imam dva pitanja. Prvo, je li Večer bez Ivana Ivanovića njegova najbolja, najdraža emisija kada je voditelj bio Đole Balašević? Pa ne mogu da kažem da mi je najdraža, znaš, i najveća, ali je... Ja, zašto, mislim da ljudi ne ste pogrešno, ja sam imao, ne znam, 10 najboljih emisija u karijeri, tako da ta je sigurno u tih 10. Drugo pitanje, može i prijedlog, s obzirom da je fan stare XU scene. Je li bilo pokušaj ili interesa da su u emisiji zajedno ugoste Nela Karajlić i Sejo Sekson? Pretpostavljam da bi ta emisija porušila sve rekorde gledanosti. Pa, ne znam da bi porušila rekorde gledanosti, mislim da ta epizoda nije moguća.
Prosto, aha, mislim da ta epizoda konkretno nije moguća. Da, Kojan se bio sejo, ali Nele nije bio. Mislim, ja sam i Neleta pitao da dođe. Rekao je da bi došao u podcast jedno kad bude u Zagrebu sa nekakvom... Pa dobro, da, ja sigurno da bi on došao. Da, mislim, rekao je da bi samo nekom situacijom, kaže sad da bi dolazio... Ne znam, znaš kako vidi sad. Možda bi sad bila moguća, znaš, uzmemo u obzir i moja karijera traje neko vreme i tada nije bila moguća, sigurno. Razmišljam o tome, ja sam hteo Džonija Štulića da dovedem i potrošio sam 6 mjeseci života na to da vidim da li je to nekako moguće, ali ispostavilo se da skoro pa nije moguće. Ali hoću ti kažem da je to nekako... Kako se kaže, gepekovanje jedino. Pa ne, nego daš kako... U gepek pa da za Beograd. Ne treba ti, veruj mi, ne treba ti ni u podcastu, ni u emisiji neko ko ne želi da bude tu. Dobro, to koliko da. Koliko god je veliki. Ako on ne želi da bude... Evo, Steven Seagal ti je dobar primjer za to. Da. On u tom momentu je popizdeo zbog toga i ukenja celu emisiju, razumiješ? Tako da... Da, slažem se, da. Iako kažem, možda bi ovo bilo čak nešto. A ne znam u biti, da. Krtno kolac, neko... Znaš šta, o čemu bi oni pričali? Evo, ajde, to može dobro da razradimo to. Kako bi izgledao taj podcast? Ti bi morao da ih pitaš nešto. Pa ja bi pustio tu da kao da mirenje, znaš, kao, znaš, ono, na sudu, bračni sud. A zar stvarno misliš da nisu imali prilike do sada da se pomire i da, mislim, razumeš što ti pričam? Pa jesu, da. Znaš, to je ono, znaš, to ti je taj reality show više, moment. Gdje puštaš dva čovjeka da... Sad kao njih dvojica 30 godina se nisu pomirili i sad kao mi smo ti koji će da ih pomire. Da. Ili da im se smiješ u svađi. Ja želim da se pomire, nema pokušao me shvatiš. Ne, pa to kažem, ali mislim da je publika očekuje... Mislim da je ceo taj, odmah ću ti reći nešto, pošto ja poznajem dosta aktera tog pokreta sarajevskog iz 80-ih, tog New Primitives i uopšte onoga što je posle otišlo u Top listu Nadrealista i ono što je bavilo muzikom i tako dalje. Među njima su neke ono, što bi Bora Čorba rekao, kamenolom, a ne kamen spoticanje, znaš. Tako da, mislim da to ti ljudi trebaju sami da prevaziđu i da raščiste, znaš. Krcnu kolac nekoliko puta, kaže lijep pozdrav svima, pitanje za Ivana, koja je tajna njegove figure? Tajna moje figure, 2 vinjaka, mlako pivo i tako ceo dan. Šalim se. Tajna moje figure je nebriga o figuri, eto. Trebaš, a da je teretana, dobro sva šta. Ja sam uglavnom u fazonu teretana i bleja, ali bez teretane. Daniel S, pozdrav za gosta, Ralata režiju, par pitanja za gosta. Da li uopće vidi nekoga na političkoj sceni da bi mogao skinuti Vučića? Pa evo, malo prije sam pričao o tome. Mislim iskreno da je potpuno nenormalno imati takvo razmišljanje. Užasno je, nenapredno. Imati stav da ti treba čovjek da zameni čovjeka, znaš. Najveći problem politike na Balkanu je što svi jure čovjeka i svi traže lidera. Niko nema nikakav politički program burazirao, niko nema nikakvu ideju. Okay? Znači, mislim da je recept za sreću na celom Balkanu da počnemo da glasamo za ideje, a ne za ljude. Znači, da li je visok, da li je lep, da li je, znači, koga to zanima? Znači, to su, ja molim ljude sve da shvate, to su Indijanci koji su naši činovnici, naši službenici. Znači, oni bukvalno zavise od njih, oni, njima nema života bez nas. A mi smo svi upali u zamku da kao mi njima budemo zahvalni što nam sad dozvoljavaju da živimo u svojim državama, dišemo svoj vazduh i pijemo svoju vodu. Znači, ti ljudi ne mogu da žive, ne mogu da postoje bez nas. Svi narodi treba da vrate tu kontrolu u svoje ruke, da preuzmu inicijativu, da budu bez emocija u politici. Da ih uopšte ne zanima kako on izgleda, šta priča. I ne, znači, ništa me ne interesuje, druže. Dobio si mandat, da vidimo rezultate. Rezultati su bulja, aj marš u pičku materinu, idemo sledeći. Ako se pokaže dobro, možda ostane još jedan. Ima, razumeš? Da, ma jasno mi je to. Znači, da. Taj neki fanatizam u politici... Znači, to je mi ovo utopistički, ja nisam siguran da će to biti u praksi tako. Da. Druže, to je toliko jednostavno da evo, ja zato govorim ljudima samo da bi skapirali. Vi tražite poštenog političara, pa evo idemo da tražimo poštenu kurvu. Tu veće šanse imamo nego da nađemo poštenog političara, razumiješ? Kaže, da li se on boji smrdi buba? Evo, moja jedina fobija u životu, smrdljivi Martini, iskreno. Šta je tvoja fobija? Smrdljivi Martini, smrdi buba, smrdljivi Martini. Da. Vidio sam ovo. To pitaj zbog Ane Brnabić. Da, ali ne znam, to montaža bila da je se pojavio smrdljivi Martin dok je pričala o smrdljivom Martinu. Pa nije, zato što, mislim, taj studio je u jednom delu koji gde je normalno da imaš tu bubu, mislim. Dešava se. Ne vidim kako bi neko mogao da dresira smrdi bubu. Pa ne, nego da joj stavi nekako onako naš digitalno nakon. Pa mislim, ne, nije ono digitalno, ono vidiš, buba se pomera, prelazi na kragu. Pa dobro vidim, može staviti. Pa ne vidim zašto bi to radili, znaš. Pa čisto za jebancije radi možda.
Jer svi su mediji prenijeli na Balkanu tu vijest. Pa niko nije demantuo, znaš, da je bila zebancija, onda bi neko rekao, ha, ha, somovi, mi smo ovo napravili. Bila bi jebena, mislim, jebena je fora ako je to stvarno istina. Da. To je istina sigurno, ja sam ubeđen da je istina. Da. Verujem. I ubeđen sam da Ogi nije smeo da je kaže, ako je vidu uopšte, e, imaš smrdibobu na kragni, znaš. Kaže, da li može u minuti reći više puta Đilas od Gorana Vesića? Ne mogu. Vesić vežba, ja ne vežba. Bio sam u prvom dijelu te pitat za Southampton. Ovaj, čitam malo ovaj naš Informer, Kurir, znamo vremena na vrijeme prebaciti. Vidim da im Southampton je trn u oku. Ovaj. Sad im je trn u oku to što se pojavila informacija da će onda kupi Istru iz Pule. Ili da već kupio, ovaj. Nemam pojma. Sad je to neviđena drama. Tako, pa mislim, ne znam šta ti kažem. Ono, čovjek, ozbiljan biznismen, ima neke pare, kupuje. Mislim, to je... To... Ne vidim šta je čudno, iskreno ti kažem. Kupnja stoljeća, kupi prvoligaš klub u Engleskoj i to sredine tablice za te pare, pa to je iskreno, top. Iskreno da, bio bi lud da nije kupio. Prodat će ga za duplo. Jebate, još pa viš kako ga je ukenjalo da ovi nemaju poraz, 9 utakmica. Pa da. To je, mislim, znaš, potpuno ono... Znaš kako, mi ovde na Balkanu strašno mrzimo ljude koji su uspešni, koji imaju pare. Po defaultu. Bolje nas ovo zašto ima pare. Ako nije sportista, gotovo. To je jedna kao pošta. Hejt, brate, i to je to. Veseli Brk Ilija Lončarevića kaže, pitanje za gosta, tko je objektivniji, Dragan je Vučević ili Vučićević? Kako? Vučićević. Vučićević ili Milovan Brkić? To je kao šta mislim, koje mi je govno draže, čvrsto ili proliv? Nemam pojma, mislim, veš, ne bi... Piše Vučević, ali da sam prepoznao Vučićević. Vučićević, čak i ja znam. Pa to je, brate, ne daj Bože nikome, ni jednom narodu, ni jednoj zemlji da ima takvog lika. To je... Kaže, s obzirom na to da ne želi zvati Jovanu Jeremić u emisiju, mislite li da bi ista bila idealna kao gost ovdje u podcast inkubatoru? Pa ne bi ona, ja, nakon što su uvrijeđali neki pojedini gosti, ja sam rekao ako žena hoće doći, ali neće ništa. Pa znaš što, ne znam, ja nisam vređao, by the way. Ne, ti si. A što ne bi došlo, šta mislim? Vrijeđali se, vjerujem i ovaj. Pa dobro, mislim, vidi, ne treba da ti kažem. Za cijelu situaciju je ona najmanje kriva, znaš. To ti je ono kao... A ne, malo me je bilo poljuljalo Kesić kad je rekao da je ovaj... Sve to bila nekakva zebancija, naš, radi show program, vamo tamo, ali kad je rekao ono nešto da je zvala nekog lika koji je optužen za neke teške stvari i ono doslovno za one najgore stvari. I ti kažem nešto, mislim, prvo treba imati svest o tome, nije ona ta koja zove, mislim, koja... Ne, okej. Ali ja moram reći da je stala na njegovu stranu u ono, slučaju protiv maloljetnika, što da, nije baš... Da, pa ovaj, mi imamo, vidi da ti kažem nešto, mi imamo tu situaciju na svim televizijama s nacionalnom frekvencijom od strane svih TV-lica. Nego ovdje je malo, znaš, pošto ona postiže neki rezultat koji je, kažem ti, to je anomalija koja je ograničena vremenskog trajanja. Ali, znaš, onako, svi su onda malo kao bi nešto da je komentarišu, da ispljuju, da ovo, da ono, ali ona devojka ide tamo, ona je srećna, ti vidiš, ona šeta po onom studiju. Smeje se, jede torte, jebe joj se što se dešava. Ne zanima je sama emisija, nema nikakvo znanje televizijsko voditeljsko. A intervju, onaj... Jesi gledao onaj intervju legendarni njezin? A koji, brate, ima 20 njenih. Ne, ona neka plače. Kad plače što nije bila džak generacije. Da, znači, to je staje ovoj. Pa mi smo to je nadrealizam. Mi smo tražili od te škole Sava Kerković da ispravi tu neprdu. Da je. Da je retroaktivno daju pet jebi ga i da svi budu okej. Okay, znači, najjači intervju. Evo, a bez zebancije, ovaj, ima preko milijun pregleda, ali zasluženo. Evo, ljudi, ko nije pogledao, to ja mislim. Ovaj. Jest, smešno je. Znači, je... Ozbiljno smešno. Baš nadrealizam je, ne znam ovaj, šta bi rekao na to. Da. Meni ona, ovaj, ja je stvarno nikad ne vređam i ovaj, kažem ti to sad kao, kao ti si ljud što je ona dovela, ne dovodi ona, dovode drugi. A ne vređaš ti, ali kažem neki stvarno bili HC, ali ono naš, opet bez obzira, naš stala je njegovu stranu i nije to, to mi nije baš nešto. Pa zato što je to, vidi, zna, ljudi moraju shvatiti šta je Pink, znaš, to je medijska mašinerija koja je u službi jedne političke stranke i to je to. Da, meni prva asocijacija na Pink je Mitrović kojem ispada grumen iz nosa. Pa otavio. špijun koji me bolio, hejtali gost, obitelj, bala... to ne, nećemo to, ali ništa. Zvone 0501, uzimali onaj tko je tema u emisiji, sve previše osobno, imaš li problema radi toga? Pa dešava se se nekad ljudi naljute, pošalju SMS-ovi ili zovu telefonom da se žale nešto, ali mislim... Me to ne interesuje. Da, u biti ono pitanje prije toga je bilo nešto vezano za... Znači, ne pitam osobna pitanja, ne pitam neka pitanja. Pa možeš pitati što hoćeš mene. Ma ne, o pokojnicima i to nema. Ne. Ma ne, to naravno. To ne. Razno, pozdrav ekipi inkubatora, jednom od najvećih voditelja na ovim prostorima.
Prvo pitanje, koja je povijest odnosa njega i Ognjena Amidžića i kakva je danas situacija? To si ga malo prinačio, pa sada... Pa mi nemamo neki odnos sada. Imali smo ranije, bili smo dobri, ono, šta znam. I tu se nekako stvorila ta neka konkurencija, kao i mislim da on nije imao dovoljno... Da ne promašim neki izraz. Nije imao dovoljno nekih kvaliteta da razume odnos kakav treba da imamo i razlike koje postoje i tako dalje i tako dalje. I onda je negde u jednom momentu prešao tu granicu koju sam ja smatrao da ne treba da se prelazi i kad je prešao onda više nije bilo nazad. Tako da mislim da smo danas na svako tamo gde treba da bude. On ima velike talente, da se razumemo. On je samo neko ko je previše dugo na Pinku i ti njegovi talenti više nisu na prvom mestu, nego su neke druge stvari na prvom mestu. Tako da, mogao je da bude sve i svašta. U ovom trenutku on operiše nad, ja ga zovem to nešto kao kralj deponije, ali ne mislim ništa negativno, nego te emisije koje on radi, goste koje on dovodi, ja to ne bih umeo da radim, recimo uopšte. Ne bih umeo. Sigurno ne bih bio bolje od njega da dovodim te neke likove, znaš, ali suštinski on operiše s nekom tom socijalnom grupom u Srbiji, u tom reality, na prednjačkom nekom varijantom, znaš, i dobro mu ide, mislim, najbolji u tome, nema šta. Na prednjački reality, dosta dobro zvuče. Pa jeste, on ima gošće te iz farme, ovo, ono, ne znam, te neke, to silikonjere, veze, nemaš kosu, šta su, i ima tu, dolaze mu ovi naprednjaci, tu premijerka, gradonačelnik, zamenik gradonačelnika, nemam pojma, je miks svega, znaš, tako da... Suštinski... Dolazim u ja ne znam ni ko je gradonačelnik. Pa ne, dolazim u zamenik, to sam mislio. Gradonačelnik je ono... Zamenik mu je bio dva puta u mjesec dana. Da. Gradonačelnik sam ne znam ni ko je taj čovjek. Ovaj. Gradonačelnik je vezan u podrumu sa parom čarapa u stinu. Otet je, da, prije tri mjeseca. Je. Na migni dva puta ako te drže protiv tvoje volje. Daš, tako da suštinski volio bi da ljudi imaju na umu da je Ognjen Amidžić jedan od... bitnijih i značajnijih TV autora u istoriji srpske televizije, ali onako, u nekom vremenu koje je došlo, nije se dobro snašao. Mislim da je on izgubio tron tako što je bio veran Željku Mitroviću i uzeo da radi farmu koju nije trebao da radi i dok je on to tamo muljao, ovdje se svašta izdešavalo. Preteklo su ga ljudi. Ono, da, mislim, ja gledam svoje perspektive, neko će bilo to zanimljivo, sad ne znam gosta koji mu dolaze, a to... Ako ja ne znam gosta, a to nešto i pratim, onda vjerovatno, da. Mislim. Neke čak i znam, ono, ne mogu njemu reći. Dobro ide, vidim. Ne mogu reći da ne znam nijednog. Njemu dobro stvar, ide, da. On fino zarađuje, dobro živi, sve okej, okay, mogu je mnogo bolje od toga i... Volio bi da ljudi shvate da bez obzira i kad imam neki taj poslovni problem sa nekim, ja sve ljude koji dugo vremena rade u medijima poštujem. Čak i ako mislim da im je rad sranje. Ali ako si ti izdržao, druže, 10, 15, 20 godina, uradio 200, 300, 500, 800, 1000 emisija, to vredi nekog poštovanja. Pa kakve god da su. Drugo pitanje, ima li problema? Ovo je zanimljivo sad, pa ćeš odgovoriti odmah. Sa automatskim pravima, kad uzima isječke s drugih televizija, objavljuju ih u svojim emisijama. Pa nekada da, nekada ne. To je copyright strike, kao što već. Pa ne, to zavisi sada. Uglavnom, probleme imaš pre svega s muzikom, znaš. Ne postoji algoritam sad koji štiti TV emisiju. To moraš ti da pišeš nekome i tako dalje, ali u suštini, čak i po našem zakonu, ako koristiš kao parodiju i humor, onda to nije problem. Ja imam problema jedino s mojom bivšom televizijom, tamo ima neka ružna, nesrećna direktorka programa koja, ono, znaš, kao samo čeka priliku da nešto... Pa kada je Balašević umre, ja sam okačio na Twitter komod iz te emisije, ona je pisala Twitteru i blokirala video, znaš. Čak ni u tom trenutku nije mogla imati malo poštovanja prema njemu, znaš. Tako da, šta da radimo, tako je kako je. Ali nemam tih problema mnogo, nešto. Nije... Pablo Pijati, pozdrav Kivi, pita za gosta koji mu je najdraži nogometni klub. Crna Zvezda, ne samo nogometni, nego u svakom sportu koji postoji je uvijek navijen za Crnu Zvezdu. I u karlingu bi navio za Zvezdu isto. Pitanje za mene, hoće li biti Oskar specijal? Sinke, hoće, ali tako? Hoće. Mora biti, pa mislim. Redi da i ja pogledam te filmove. Nikola Papio Malavrazić, to je ovaj fan kojeg sam nešto ranije spominjao u kontekstu da. Izvođača. Veliki pozdrav Alatu Ivanu Sinketu. Ivane Zemljač, ja te neću pitati o glupoj politici. Šta misliš kako se osjećao Alan Delon kad si ga pitao za aferu Marković? Meni se čini da mu nije bilo svejedno i da li si gledao film na Netflixu
Madame Claude, francuski film gdje se kroz cijel film spominje upravo Stevica Marković. Pa, taj film nisam pogledao, ali sticam okolnosti ja o toj aferi znam stvarno mnogo. E sad on kaže, možda ljudi ne znaju Hrvatsku koja je on bio, pa ako možeš da im objasniš svako dobro. Pa dobro, Stevica Marković je momak tu s beogradskog asfalta koji je sticam životnih okolnosti završio u Francuskoj, kao i mnogi momci, i jaki i nejaki. U to vreme on je bio kao obezbeđenje Alenu Delonu i sad tu ima raznih nekih priča o njemu. U svakom slučaju on je stradao pod nerazrešenim okolnostima, nađen je mrtav i izboden u kontejneru jednom, što je bilo neverovatno jer je on bio čovjek izuzetne snage i nije ga bilo lako savladati. Verzija u kojoj se veruje da je Stevica Marković iskoristio svoj položaj i fotografisao i snimao ljudi iz francuskog jet seta tog vremena, uključujući i gospođu Pompidou tokom nekih orgija i tako dalje. I onda, kao i svaki ludi Balkanac, došao na genijalnu ideju da će da ih ucenjuje državu Francusku i premijera i ne znam, ljudi iz jet seta tim fotkama i tako dalje. To se naravno nije dobro završilo, kao što znamo. Tako da od uvek se smatralo da je Alen Delon bio umešan u to i da snosi neku odgovornost. On je to uvek negirao. Kada sam ga pitao to pitanje, ja sam video da je to bio malo udarac u pleksus, jer on to nije očekivao i vjerojatno je mislio da je sve zaboravljeno, ali to je trajalo sekundu i po dve i on se vratio u taj mod svojih uobičajenih odgovora na tu temu. Priča se da je Stevica bio i u ljubavnoj vezi sa njegovom suprugom tadašnjom, a malo i sa njim. I tako dalje, da. Tako da svega je tu bilo, znaš, u svakom slučaju. Inače, za mlađu publiku, Alain Delon je ono ikona francuskog filma. Apsolutno. Sam ja veći fan Jean-Paul Belmonda koji je... Pa i ja sam isto, ali Delon je Delon, znaš. Da, da, da. I evo, viš, drago mi da su ga spomenuli, ja se nisam ni setio da ga spomenem u onom nabrajanju. E, pa da, ja ga nisam ni vidio, pa ni ne znam, da. Tako da je, mislim, to je bio isto veliki trenutak, wow. To je Čolić za... Internacionalni Čolić za stare gospođe. Pa to je... Da. Za baki i djeda... Ne znam, možda Boris Dvornik, francuski Boris Dvornik, recimo, možda tako, nemam pojma. Kaže, svako dobro da nas pustite da ove godine Partizan bude prvak. Pa to je valjda već dogovoreno. Šalim se, ja se iskreno nadam da će Zvezda se bori do kraja. Ali mislim... Dobro, Zvezda ima osminu finala Kupa Evropske lige. Pa da, dobro, mi sad, znaš kako, balkanski timovi uglavnom plaćaju ceh, ako im krene dobro u Evropi, oni ne mogu da izdrže u domaćem prvenstvu i obrnuto. U svakom slučaju, drago mi da konačno prvenstvo nije rešeno već, iako će grobari reći da jeste, ali ja se nadam da će Zvezda muški do kraja da juri to i da, znaš, pet bodova nije sad... A to je ono, to me smeta najviše, mislim, najveći problem vaš je to koliko ima Partizan, ne znam, 20 pobjeda, 2 x-a i nula poraza. Pa mislim, trebalo bi malo iznenačenije. Pa nije ni hrvatsko prvenstvo drugačije, šta? Pa je, ipak i četiri kluba sad. Pa šta, imaš Dinamo, Melje, evo uspjela Rijeka da uzme titulu jednom u zadnjih koliko. Ne, sad četiri kluba kao naš, treba malo pojačati konkurenciju. Ja bih volio da se Hajduk vrati. Treba pojačati konkurenciju u Srbiji. Pa treba svuda, vidi, bilo bi idealno da smo normalni, da može se igra Jadranska liga i u futbolu, ali to se neće desiti. I dobro ste uboli ovog špicu iz Norveške lige, čini mi se, dakle, ovoga. Ja ni ne znam koga dakle dovedu, onda kad počne sezona pratim utakmice. Dobar je. Kažu da je okej, nisam ga još vidio. Je, jako dobro izgleda na terenu, mogao bi biti čupat beton, kako se kaže. Mogli bi zaraditi neke pare na njemu. Davor Lekić, pitanje gostu, koga bi Ivan želio živućih legendi pop rock glazbe još ugostiti u svom šovu? Domaći i strane, Gillan, Billy Idol, Sting, Balašević itd. koji su gostovali, govore sve o šarmu, sposobnosti voditelja, svi komplimenti i čestitka. Pa ja kad bih se ukazao, hvala, da, prvo hvala svima koji pozdravljaju i čestitaju. Ja bih volio da uradim intervju s Tinom Turner, recimo. I to sam pokušavao, ono je nešto, posljednji put kad sam ja to pokušavao, živjelo u Švajcarskoj, nije, ono, boli uvo za sve. Ali mislim da to bih volio da uradim, eto. Da ona živa uopće, mislim, je koliko ima 80 godina. Pa da, dobro, pa vidim, u razredu kad uđeš ti u te milione, ono, znaš, kao... Da. Kako bi ti rekao, spremuta ujutru, trening lagani, čist vazduh. Sa 54. na 74. Tako, batica, sve ide kako treba, znaš, sve kako treba. Dario Čertan, pratim, dobar mu je šov, odličan kao voditelj, jake goste ima, potiče me na koncert nekadašnji njemački Total TV Štefana Raba, pa me zanima da li se imalo oslonio na istog. Pa ne toliko. Možda u boji studija. Štefan Rab, to ne možda, nego sigurno. Neki trend ovde na Balkanu je da se rade plave scenografije i suviše tamne, znaš. I Nemci su ti koji su
u Evropi to kao malo preokrenuli i to i ovde možeš da vidiš u toj nekoj estetskoj razlici između RTL-a, na primjer, i drugih televizija. Tako su mi odabrali tu neku zlatnu boju za scenografiju i to i jesmo, ja mislim, videli od Štefana Raba i tako da, ali to bi bilo sve. To su dva različita koncepta, da sad ne smaram ljude u čemu su razlike, ali Štefan Rab je vrlo jedan specifičan tip, autentičan autor i veliku slavu je stekao tim nekim ludim takmičenjima koje je pravio tipa da se spuštaš bob stazom, a sediš u voku. Pa ko pa kao prvi stigni i tako dalje, znaš, to ja takve stvari nisam radio, ali od tih nekih sličnosti, eto, ta boja scenografije, to je poteklo odatle. Aleksandar Peković, prvo pitanje, da li bi mogao da obavlja predsjedničku funkciju kao Zelenski u Ukrajini, iako nije glumac, mada je samo javna scena vrsta glume, sama javna scena? Pa vidi, mogao bih sigurno, ljudi moraju da shvate da moraju da shvate. Ljudi to znaju, ali ne razmišljaju o tome. Predsjednik države ne radi ništa. Seče, on treba zna engleski jezik dovoljno dobro i da bude dovoljno pristojan i normalan čovjek da ne obruka državu i da ide tako ozbiljan i normalan i prijatan, seče crvene vrpce, sluša himne i klanja se gardama. I to je tako. E sad, to što mi lupom u Srbiji imamo čovjeka koji uzurpirao državu i ingerencije, znači, Srbija je uređena isto kao Hrvatska, vlast je u vladi, a ne kod predsjednika. Šta Milanović radi u Hrvatskoj? Da, nije ovoliko glasan sa svojim izjavama, ne bi ni znali da li je došao na posao ili nije, razumeš? Ali zabavno je to, da. Ma ne, dobro, jeste, da, ali suštinski kako ovlašćenja ima, šta mislim? I kad vrati zakon Skupštini, i ako ga vrati dva puta, oni mogu da nesu bez njega. Pa mogu, šta god hoće, da. Pa to ti kažem, tako da ne vidim zašto ne bih mogao da radim taj posao. Kaže, zašto dobitnici satova moraju isto da vratite na kraju njegove emisije u rubrici Stigla nam je pošta? To nije istina, mislim. Ne znam odakle mu ta informacija. Niko nikada ne vraća satove. Da, nemam pojma. Ovi sad koji ne dođu na snimanje zbog COVID-a i to mi im šaljemo poštom to na kuću. Tako da, podelili smo, ja ne znam, 600 satova od kad postoji emisija. Kaže, da li gledao seriju Gomora i koji je lik iz 5 sezona mu je prirastao? Evo, moram sad da kažem, sad ću da vas razočaram, nisam stigao da gledam Gomoru, iako mi je rođeni Buraze rekao da moram to da gledam. Evo, ja ti kažem isto da moram. Ne sumnjam uopšte da je dobro, ali nisam stigao da pogledam, ne mogu ništa da kažem, ali ako toliko ljudi govori da je odlična serija, ne sumnjam da je vrhunska. Je, stvarno je, ali Italijani ubijaju se serijama. Mladi Papa, Novi Papa, isto preporuka. Dobro, to Sorrentino, ono što god radi, ja volim. Ne znam, si gledao sad... E, nisam gledao. Čuvao ga za Oscare, znaš, kad krene sa Oscarima... Pa pogledaj to. Če krene to, pa je glavona. Imam sve se svi... Pogledaj taj film, stvarno. Da, normalno, pa pogledaj. Specifičan, vrlo. Apsolutno. Ja sam mnogo volio Youth, recimo, to mi je ono, njegov film Youth, to sam baš ugotivio. Ma, izvrstan je. Da, ova Gomora je drugi džir, ali isto, vjerujem je. Pa ne, dobro, Italija bre, ozbiljna država, mislim. Izvrstno, stvarno su se... Dobro, oni su i ranije imali fenomenalne... Jesu, i kao kinematografija je vrhunska i... Fenomenalne stvari, da. Vrlo uticala na razvoj kinematografije u Evropi, pogotovo, znaš. Imali su svoje... Vidi, televizije su se ugledale na njih, to je... Po žanrove, u hororu i u drami, mislim što je... Recimo, to malo ljudi zna. Hrvatska redakcija Jugoslovenske radio televizije, Hrvati su se uglavnom ugledali na RAI, a srpska redakcija se trudila se ugleda na BBC. Mislim, niti su ovi postali RAI, niti su ovi postali BBC. Ali to su im bile ideje vodilje, znaš, i ako bismo se vratili malo istorijski, strašno velike dobre stvari su rađene na jugoslovenskim televizijama 80-ih godina, recimo, znaš, danas nemaš ništa od toga. Pa da, dobro, iako kažem, ima serije, nisu tako loša. Ja pričam sad o emisijama, znaš. Serija je, kako ti kažem, povijest je dobar scenarij, ti gruneš 2 miliona, jedna ti je serija, nema, no brainer, ima, razumeš, to je... Kada zaheraški... Kupiš neku gotovu dobru seriju, emituješ to. Zaheraški se pristup, znači, proizvodnja... kupiš tuđu nekakav licencu. Pa vidi, meni je sve okej, ako ti nisi u stanju da smisliš, naravno, zašto da ne. E, ali mislim da u Hrvatskoj i Srbiji ima ljudi koji su u stanju da smisle, ali pa ne toliko, ne toliko koliko misliš. Ja recimo dajem priliku i stalno sam otvoren i tako dalje. Nije kao neki red sa idejama, znaš. Misliš da nije? Pa nisu dovoljno posvećeni razradi sobstvenih ideja, uglavnom ljudi iz ovih prostora. Tebi čovjek dođe i kaže ti on ima neku ideju, sve to super, ali postaviš mu 3 pitanja i on ide kupi konopac da se obesi, znaš, tako da... Robert M., veliki pozdrav za gosta, ekipu u studiju, pitanje za gosta. Kako je moguće da čovjek poput Vučića pobjeđe na izborima s tako velikom razlikom? Za ljudi, dobro, to smo već sad... Kaže, puno sreće u daljem radu, redovito prati emisije, pozdrav, to smo već prošli sad. Hvala, najljepše, da. Pa ćemo preskočiti pitanja, evo... Pa mi se vidi, uz kontrolu medija, to je najkraći mogući odgovor.
Mario Vidović, je li Ivan gledao emisije Željka Malnara? Ako je, što misli o njima? Pa gledao sam, naravno da sam gledao to. Ne, mislim, vidi, to je bilo dosta važno. Sad imaš neke emisije koje možda nisu toliko popularne u tom trenutku, nemaju veliku gledanost, ali su važne za razvoj televizije i drugih autora koji će se time baviti. Mislim da je Malnar više uticao na Kesića, koji je potpuno ta škola i ugledao se na njega sa nekim svojim prethodnim emisijama, pogotovo koje su bile maltene identične Malnarovim, ali ovaj veliki autor, mislim, tip koji je užasno važan za ovo čime se mi bavimo. Znaš, to je, mislim, za to vreme, kada je on to radio, kada je bio u Zenitu, mislim da je to bilo dovoljno dobro i precizno. I zabavno, pre svega. Ljuban Baltić, da li sluša Brkove i kad mu gostuju u emisiji, lijep pozdrav. Jel su oni jednom bili kao muzički gosti, nisam siguran, ali ne slušam ih nešto pretjerano često, a kad budu imali neku svirku, bit će gosti, što da ne mislim. Patos Matos, pozdrav Raletu, sjajnom Ivanu, inače njegov talk show smatra daleko najbolje na Balkanu. Volio bih da, kad bi tako nešto približno postojalo kod nas, kakvu vrstu humora smatra najboljom, te što misli da je potrebno društvu da krene prema boljem? Što je potrebno društvu da krene? Da, prvo humor. Pa što se tiče humora, vidi, to je, kako bi ti rekao, ili je smešno ili nije smešno. Vrlo jednostavno. Znaš, to sad, da bi bilo smešno, mora da se oslanja na nešto. Ili da imaš izgrađen pravac humora u toj svojoj emisiji. To su one neke fore kad ti u prve tri epizode prodaš priču da je da lupam pera ima 100 godina, a onda u 220. epizodi samo insinuacijom postižeš da se ljudi smeju jer oni već znaju taj tvoj pravac. Druga stvar je stereotipi koji su uvek izvor humora, razumeš me, to je lupom u staroj Jugi, da, to trvenje između Srbina i Hrvata i Bosanac koji ne kapira i Crnogorac koji je lenj, Slovenac koji je in the pedu i tako dalje, šta je sad već sve bilo, znaš, tako da je to sve, to su ti stvari, to su tvoji instrumenti, znaš, ali kvalitet humora će da zavisi od mnogo faktora, a prihvaćanje tvog humora kod naroda je najrazličitije moguće. Znaš, ti imaš, zabavljat ćeš narod, bit ćeš smešan narodu, intelektualci će biti protiv tebe ili ćeš biti zabavan intelektualcima i niko te neće gledati i sad nemam pojma. 300 nekih čuda. Ja lično mislim da sam ja uspeo da napravim emisiju u kojoj za svakoga ima po nešto. U tom uvodnom monologu koji traje 20 minuta, svako može da nađe jednu foru koja mu je dobra. TH, što misliš o Mitroviću i Zadruzi? To smo isto nešto već. Pa da, mi smo tu nešto, Mitrović i ja smo arhi neprijatelji već 10 godina i to je jedna dobra šorka s puno uvreda međusobnih i... A šta on vrijeđa tebe isto to? Da, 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 mi šaljamo SMS-ove, razmenjamo najgore moguće. Znači. Onda on napravi neki izveštaj u dnevniku tu 2,5 minuta da me ono... Izvrnu mi džigericu i tako dalje, ali... Željko Mitrović je... On u svom tom biću koje je ogavno ima jednu fijokicu u kojoj spava kreativnost i talenat koji on nesporno ima. Bo imam veliki šarmer ovako u privatnom razgovoru, sjajan tip za neku sprdnju, zezanje, izlaske i tako dalje, ali ima to hronični nedostatak morala i to mu je negde najveći problem u životu. Ima te neke što vidim ove izume, što to si ti nešto. Pa on je sad, vidi, to znači, ne znam šta bi rekao. A ljudi od para polude, brate, odu svi, da kapiraš me, znači to je, on sad kao leti. Ali ljudi govore da je genijalan, ne znam. Pa ne govore ljudi, svaka, to je... Svaka budala ima svoju publiku. Nije to je njegova televizija, razumiješ, zamisli Elon Musk da ima svoju televiziju. Pa šta bi ti pričali tamo, razumiješ? Izmislio čovjek helikopter, pazi, šta sad reći na to? Izmislio dron. Pa nisi ti video izum, ima kao izlaze mu, ispaljuje ovako, dođe i puca u neke prozore, gasi vatru tako što odavde ispaljuje rakete koje gase vatru. Da, onda s helikopterom, znači. A budalaština. Stavio Elisu i sad onda kao prvi na svijetu letim sa Elisom. Pa da, i sad to imaš ekscentričnog milionera koji... Znaš, sad tu 50 njegovih zaposlenih, svi čute, ono ko, znaš, kao budala trese dronove. I onda kad sam ulazili kroz onaj naš, na početku korone, kad sam ulazili kroz antikorona detektor nekako. Da, možda, sjeći znači, što znači, ti staviš na televiziju najjaču državi, A on je bio detektor kao... gdje ti radnici prolaze i govore da je izvrsno, pazi, moraju reći da je super. Pa, da, on je tu naglo krenuo se bavi medicinskom opremom odjednom, ništa. Kuća, ne znam, on ja sam u jednom trenu mislio, čovjek se toliko se narokao da se sprda, da idemo mi staviti ovo pa da moraju reći da je super. Pa nije, nema
nemoguće. Da je dijelove zdravstva da radi. Nije nemoguće, ali pre svega mislim to je ta nekontrolisana moć. Ti pripada što i moćne mašinerije, niko ne sme ti kaže, druže Luci. Kuš, ljudi ozbiljni prolaze kao ovo mi je pomoglo, ovo mi je pomoglo, ovo mi je pomoglo. Pa, ovo je smijeo da zadam. Ali ja mislim da je to, vidjeti, kažem, svako od njih je zaslužio to onda. Ko te jebe da pa ne, ali, ako, na izrazu... ako to radi, onda je genijalac. Ja ti kažem da je on vrlo zabavan, vrlo, vrlo duhovit tip. Ja sam imao 2-3 neka prijatna i privatna razgovora s njim i 50 prepucavanja i svađa. Znači, Željko Mitrović je vrlo, vrlo specifičan lik. Znaš, da nije đubre, mogu bi da ga volim. Marlon Duh, zašto ne gostuje po ostalim internet medijima, podcastima tipa Balkan Info? Prvo, brate, mili, niko me nikad nije zvao, zvao me Dule Glavonja u svoj podcast o rock'n'rollu u Beogradu i zvao si me ti u svoj podcast i to niko me ne zove. Znači, tako da ja bi ga ja sad ne mogu da banem na vrata, ja bi da budem tu. Balkan Info, naravno, nije moja šolja čaja. To. I bude i tamo bizarnih ovaj. Pa nije, mislim, znaš ono. Znaš Tešu, stvarno. Ako vidi, Teša. Teša Tesanović i Ivan Ivanović. Imam jednu anegdotu, brate, bio sam u apoteci. Teša kralje, stavimo. Slušaj, bio sam u apoteci pre 3 meseca. I sad imam masku, ono, naočare za sunce, kapu, ono, sve. I ulazi Teša Tešanović, staje pored mene. I on sad tu nešto kupuje, a ja čekam da mi donesu iza, ja ćutim ko kurva, znaš, da me ne bi provalio. I izađe napolje, on se zajebava, ovo samo po tekrkom i kajem, jebote, Ivan Ivanović i Teša Tešanović. Ne. U isto vreme. Što je zanimljiv događaj. To je sve nešto, kako bi ti rekao. Ja mislim da, znaš ono, ljudi treba da se trude u medijima da uglavnom barataju proverljivim i dokazanim informacijama. Mislim da je to važno. Ali dobro, vidi, nije ti da bi bio gost dobar u Balkan Info, nego da Teša bude gost kod tebe. To bi bilo, to bi bilo jedna... Moguće, da. Mislim, to bi bilo zanimljivije, da, ako mene pitaš. Ja se slažem, da. To bi bilo i ostvarivo je zanimljivo. Da. Već s Ivanom Ivanovićem i Tešom Tešanovićem. To je plakanje. Republic of Adrani, veliki pozdrav sve u studiju, pogotovo za uvijek inovativnog Ivana Ivanovića. Moje pitanje je sljedeće. Da li kroz karijeru bilo oni koji su novci htjeli kupiti gostovanje u emisiji Veče s Ivanom Ivanovićem? To je... Naravno je bilo i onih koji su prodavali gostovanje kod mene, a da ja ne znam uopšte ništa o tome. Znaš. Ima svega, mislim, ti kad uđeš u ovo i kad to postane veliko, to je, ti si kao ono, kao nilski konj kad ide, imaš one ptičice što su mu na leđima stalno i kljucaju neke larve sa njegovih leđa i za ušiju. I mislim, znaš, to je prosto... Kako bi ti rekao, ima gomila ljudi koji tu gledaju da zloupotrebe i tebe i emisiju i ne znam ja šta. Ali to nikad nije bilo moguće. Stvarno nikad nije bilo moguće. Tako da, iskreno, to je jedan od onako velikih tekovina te moje emisije, da to nikad nije bilo moguće. Ako može, neka anegdota s Perišićem, naravno, koliko ih ima. Perišić je mojim komičarima. Pa, iskreno moram da kažem da imamo anegdote, ali da zaista nisu, mislim, jebi. Ali sve što mislite o Perišiću i što očekujete od njega, verovatno se desilo. Tako da. Tim Čvorak, pozdrav gostu svima u studiju, kako mu je bilo ugostiti velikog Batu Živojinovića u emisiji i Dragana Nikolića u Cash taksiju, pamtim koju anegdotu s tih snimanja. Evo. Da, Bata Živojinović nije bio kod mene u emisiji. Bata Živinić i ja smo imali jednu nevjerojatno interesantnu priču. Mi smo bili u jako dobrim odnosima i imali smo jedno, dva, tri viđenja neka koja su meni ostala doživotno kao neka uspomena koju nikad neću zaboraviti. Bata Živinić mi je rekao da ne želi da dođe kod mene u emisiju zato što vređam njegove partijske drugove. On je bio član Socijalističke partije Srbije, vrlo predan i lojalan i tako dalje. I on je smatrao da nije korektno da ja zajebavam socijaliste, a da on kao gostuje u emisiji. Ja sam smatrao da je to okej stav i da jedan Bata Živinović možda ima stav kako god hoće. I to je to. Što se tiče Gage Nikolića, to je sigurno jedan od najvećih momenata u mom životu. Ne u karijeri, nego u životu. I imao sam jedan odnos sa njim isto vrlo, vrlo zanimljiv. Mnogo prisniji nego što bi se očekivalo s obzirom na razliku u godinama i tako dalje. Taj intervju u Cash taksiju je jedan od mojih najboljih intervjua u životu, a to je, ne znam da li ljudi znaju, moj prvi veliki intervju u životu. Ja do tada uopšte nisam radio intervjue. I to je to.
I ja nisam gledao uopšte, ne znam, to nikad nisam pričao. Ja nisam gledao taj intervju uopšte. Ja sam uradio to, to se emitovalo, ja nisam mogao da gledam jer me bio strah. Da sigurno je nemoguće da sam ja dobro uradio Gagu Nikolića. Okay? Gaga nigde nije gostovao, nikada nije davao intervjue koji su van glumačkih pitanja. Mogu si da ga dobiješ da ga pitaš nešto o filmu, seriji, da ti on kaže, ali da dođe da priča o svom životu, to se nije dešavalo. Znaš. Tako sam, kad je Gaga umro, TV Prva je emitovala ponovo tu epizodu Cash Taxija i ja sam tek tad to pogledao. I bio sam u fazonu, wow, koliko je ovo dobro, da sam znao, ne bi imao svoje strahove koje sam i manje bi cirku u prvoj sezoni. Tako da, Gaga Nikolić je jedan od najdivnijih ljudi koje sam upoznao u svom životu. Dara Lela, da li Ivan misli o osnivanju vlastitog podcasta u nekom narednom periodu, inače kaže sopstvenog, ja sam to preveo vlastiti, ali... Da. Ja iskreno ti kažem nešto. Mislim da bi bilo nerealno sad u ovom trenutku pravim još i podcast glavni je ovolika, ne znam gde ću pre. Znaš. A ti to je pravički koji da je podcast ovo? Pa mislim da, znaš, ono relativno blizu. Ne znam, nikad ne reci nikad, ne zna se šta nosi dan, šta nosi noć, nije mi to strano. Mislim da bi to, ako je pitanje da li ja mislim da bi mogao to da radim, sigurno bih mogao to da radim. A sad u ovom trenutku sam toliko ono posvećen svemu ovome i pokušavam da napravim neke nove formate, nove neke emisije. Za trenutno u Srbiji niko ne želi da radi sa mnom, tako da imam vremena da nagomilam neke projekte, pa jednog dana ako neko bude mislio da ja umem nešto na televiziji, možda mi se ukaže prilika, znaš, da nešto radim. Gox, Gigi, pozdrav za Ivana, nadam se Raleta. Pa da, evo, dobro si se nadao. Pitanje za Ivana, kako se osjećao kada ga je Roberto Carlos ubeđivao da nije obrambeni nego vezni igrač? Pa nije, to je bio super intervju s Robertom, šta imam ja, daš ono, čovjek levi bek, ja nemam pojma, razumeš, on je igrao nekog zadnjeg veznog, to je bila neka zajebancija, znaš. Iz tog intervjua meni značajnije, to je prvi put da je Roberto Carlos pričao o onom svom čuvenom slobodnjaku iz finala svjetskog prvenstva i kako ga je izveo i on je tačno u tom intervjuu objasnio kako je izveo taj slobodnjak i zašto je lopta išla kako je išla onako. Znaš, i bilo super gostovanje, mislim, lepo uspomeno. Zašto toliko maltretira Janog Perišića, Loku, kako to oni to podnose? Haha, pozdrav. Pa kao što možete vidjeti, podnose dobro, tu su već nekih 200 epizoda, radimo zajedno, tako da valjda bi dali otkaz do sada da je ovaj... Ja iskreno mislim da stvarno, kako imaš više učesnika u nekoj emisiji, to treba bude freestyle zajebancije. Da je sve dozvoljeno se kaže bilo kome, razumeš? Tako ja to doživljam. Tako inače doživljam zajebanciju privatno sa ljudima, znaš. Tako da, generalno to isto važi i za to. Mislim, ljudi moraju da shvate, ne bi niko mogao da radi moju emisiju sa mnom, da ga ja ne volim i da on ne voli mene i da nemamo neki dobar odnos i tako dalje, znaš. Ovo je neka sprdnja ko s ortacima, ja se nadam da ljudi imaju takve prijatelje da, znaš, ono kao, sigurno imaš nekog druga gde mu svašta kažeš i ti njemu i on tebi, prosto sve je dozvoljeno, znaš, tako da, ali kad je frka, tu si za njega i on za tebe, znaš, tako da. By the way, 94. Mbappe 1-0, to je završilo tako. Eto vidiš. Slika, komu je bio veći uzor, Johnny Carson ili David Letterman? Letterman, sigurno. Mislim, da objasnim zašto. Ja za Carsona nisam ni znao. Evo, verujem na reč. Ja sam za Carsona saznao, ja sam znao za njega, znao sam lik tog matorog tipa. Ljudi moraju shvatiti da mi koji smo moja generacija, ja 80-ih, brate mili, ja nisam znao da Dire Straits imaju novi album dok ne prođe 6 mjeseci. Mislim, kapiraš me? Nema interneta, nema tog brzog protoka informacija. Tako da Johnny Carson... Kad vidim neki insert, neki sedi tip, ja znam da je on, nisam znao ni kako se zove. Međutim, 2014. godine sam pogledao dokumentarac o Johnny Carsonu, koji se sad zaboravio kako se zove, mislim se zove Johnny Carson King of Late Night, da je to ime dokumentarca. Volio bih da ljudi to pogledaju, da svako ko voli tu kategoriju pogleda taj film, jer tu ćete najbolje shvatiti šta je to što je potrebno da bi neko mogao da opstane kao Late Night host. Koliko toga taj neko mora da zna, da razume i da može da prevaziđe da bi mogao da ostane na tom mestu. Johnny Carson je veoma značajan za istoriju Late Nighta jer je modernizovao to i doveo na neki nivo koji je mimo njegove volje preuzeo Jay Leno umjesto Letterman koji je bio planiran, koga je Carson želeo kao svog naslednika. Meni je Letterman svakako najbliži mom nekom senzibilitetu i načinu rada. Tako sam ja, kad sam saznao za Carsona, ja sam već imao neku karijeru ozbiljnu i taj film je mnogo značio da neke dileme koje sam imao u sebi razjasnim i da onda nastavim dalje opuštenije. Ali
Tako da ne mogu da kažem, nisam pogledao dovoljno Carsonovih epizoda da bih to mogao da poredim. Lettermana sam mnogo gledao i mnogo ga volim. Volim i danas ovo što radi, ako izuzmemo plaćena gostovanja, ono što nije plaćeno, to je na visokom nivou, zaista. Koji gosti iz naše zemlje su mu bili najgosti, koji je ostavio najbolji dojam na njega? Ako ga možete to pitat, da ne slušao samo pitanja, bla, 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 sad on nabraja, da. Dobro, ali šta je naša zemlja, na što mislim? Da, nemam pojma, nisam to ubrao. Mislim, nemam neki, bili su mi, ne znam, bili su mi gosti iz Slovenije, iz Hrvatske, iz Bosne, iz Srbije, iz Crne Gore, iz cele bivše Jugoslavije, nemam taj, ne delim ih tako, ne znam kako ti kažem, za mene je svaka epizoda događaj sam po sebi. Ja evo sad ako gledaju moji scenaristi, oni sad ovo klimaju glavom i smeju se. Znači, ja ne dozvoljavam da mi danas pričamo o epizodi onog tamo petka. Danas je utorak i za mene postoji samo ova epizoda koju ćemo sad u petak da emitujemo. Ništa drugo ne postoji za mene. Tako da, u tom nekom smislu ne pravim tu neku gradaciju, gostiju. Dobro, Aleksandar Kikerović, s kim je vodio najprijatniji, a s kim najmanje prijatan razgovor u emisiji? Najmanje prijatan razgovor svakako Steven Seagal. A najprijatniji, ne znam, stvarno ima mnogo epizoda u kojima mi je bilo prijatno. I poslednje, mogu da kažem, evo, u poslednje ovih nešto dva meseca, tri, svakako razgovor sa Bilogrlićem na kraju 2021. godine. Evo, za kraj jedno, pa ne znam, ovo teško pitanje, nije baš. Stefan Stevanović. Slobodno da ti kažem samo nešto, ti možeš da pitaš sve što pitao ljudi... Pitao sam te apsolutno sve, da. Osim onoga što je nekako pokojnik. To te podržavam skroz. To je jedino što nisam. Da. Stefan Stevanović, što misli o tom što nije podržao Novaka Đokovića dok ima probleme u Australiji? Iako znamo da je Đoković po njemu car, da ga neizmjerno voli, poštuje i kako se osjeća povodom toga. Hvala, ljubi brat. Pa ne znam kako ga nisam podržao. Znaš, imaš jedan... Kad se to desilo sa Novakom, ljudi su... oni misle da ja njega nisam podržao zato što ja nisam napisao na Twitteru jedite govna Australijanci. Ja ću da ispričam sad tu priču, to me niko nigde nije pitao zvanično ovako da ispričam, mislim da je dobra priča. Ja sam bio na godišnjem odmoru. I ja imam običaj kad sam na godišnjem odmoru, ne idem ni na Twitter, ni bilo šta. Na godišnjem sam odmoru. Imam samo WhatsApp, komuniciram s ljudima, ali ne zanimaju me vesti, ne twitujem ništa i tako dalje. I kad sam ja provalio šta se dešava, tu već bio treći dan, znaš. I onda su krenule te kao... Podrška je bila, bravo care, ne daj se. I sada primjer kao celebrity sa Balkana, napišu bravo care, ne daj se, okače na Twitter i to je to, dovoljno da budu u kući slavni. Ja ne vidim nikakav značaj u tome šta bi moje bravo care, ne daj se tačno značilo u moru 220 bravo care, ne daj se drugih sa zakašnjenjem od 3 dana. Iskreno ti kažem, nisam imao pojma što se dešava. Bolo me uvo, na godišnjem sam odmoru i to je to. Kad sam video šta se dešava i kakva je atmosfera, pravo ti kažem, bio sam u fazonu, pa možete slobodno da jedete govna. Svi vi koji ćete da mi objasnite da ja imam neku obavezu da nešto napišem. Mislim, to odmah da kažem, posebno na društvenim mrežama, kao šta, nisu zadovoljni programom za tu pretplatu koju plaćaju, kao kvalitet nije dovoljan, ne me razumeš? Znači, to je potpuno idiotizam. Ono što je meni bilo bitno je da njihovo delovanje i tog tipa, verovatno i drugih ljudi, je u potpunoj suprotnosti sa onim što Novak zvanično govori. Znači, Novak zvanično, ako sam ja to dobro razumeo, evo, nek me isprave, se zalaže za to da svako ima pravo da donese odluku za sebe i da ne treba osuđivati one druge. Da, sloboda izbora. Da, tako. Pa onda ti sad šta uzmeš tu i jebeš meni majku što nisam dovoljno brzo okačio neki tweet koji šta. Mislim, bukvalno bilo jebem ti majku, ne znam ovo, ne znam. Znači, mislim, potpuno, ja sam izabrao, pošto ja sam jedan od pionira Twittera u Srbiji. Otvorio sam profil ima 11 godina kad je Twitter i postao poznat je u Srbima. Ti neki tweet-upovi su bili 20-30 twitteraša, kao svi se poznaju međusobno, nešto. Imam profil koji prati, ne znam, 760-770 hiljada ljudi od ukupno 100 hiljada koliko koristi Twitter u Srbiji. Tih 30 hiljada su ovi što sam ih ja poblokirao zbog tih stvari. Znači, što se tiče tog slučaja, mislim da je... Ja sam i u emisiji rekao šta sam imao da kažem. U svakom slučaju je politička stvar. On nije... kako bih ti rekao, nije deportovan iz Australije ni zbog jednog prekršaja administrativnog, nego zato što je neki ministar ocenio da bi njegovo prisustvo bilo opasno u smislu te doktrine borbe protiv COVID-a. A u situaciji u kojoj je došao je tako što ga je zajebo direktor turnira Australian Opena. Tako da nema tu šta,
Ja naravno mislim da ljudi treba da se vakcinišu. Mislim da u ovom svetlu, kad je Novak u pitanju, ljudi treba budu svjesni, vi ne živite život koji živi Novak Đoković, niste zdravi kao on, da biste bili tako sigurni da ćete preživjeti taj virus bez vakcine. Mogu da podržim i da razumem svačiji stav, ti hoćeš ovo, ti hoćeš ono, ali da negde onda ljudi treba taj stav da sačuvaju za sebe i da ne ulaze ni u kakve sukobe. Mere koje su zvanične, koje propisuje država, su jednake saobraćenim propisima. Tako da, lupam, što staješ na crveno? Valjda je tvoje pravo da se krećeš. Je li tako? To je tvoja sloboda, tvoje telo je tvoj hram i ako ti hoćeš da pogineš na raskrsnici, to je tvoje pravo. Tako da je to meni sve glupa priča. Ovi nemaju pojma šta je, kakva je vakcina. S druge strane, gutaju Viagra, umiru od infarkta, jebi ga svake nedelje. Nikad nije pitao šta je u Viagri. Treće je burazir, ako sam ja jeo Karnex Viršlu, a ti Matijević, ni tu nismo pitali šta je unutra, sigurno smo pojeli neko gore govno od onoga što se stavlja u vakcinu. Šalim se sad, izvinjam s ovim dvema kompanijama, ne mislim ništa ozbiljno. Mislim da je ta tema nekako previše dobila na značaju dok sve vrijeme ljudi umiru. Kapiraš? Mislim da je... Kaže, ali dobro, to je naš koncept javne podrške, ali ima je koncept... Ali šta, objasni mi... Javna osuda je još, mislim da je još... Ne, ali šta znači javna podrška je meni, znači to je za mene, nikomu nije dao javnu podršku. Ako je Instagram javna podrška, jebite se svi. Je me razumeš? Znači, na to se svodi. Što nisi tweetovao i što nisi okačio na Instagram? A njemu je baš zajebano. Sad bio sam da je nakon Vučića, nakon sastanka s Vučićem ga hejtaju isto. Znači, sad ga publika koja ga je do jučer favorizirala, sad ga hejta na najjače. Prvo ti kažem nešto. Nije mu lako je. Da ti kažem nešto. Ne, mislim, ja sam jedan od retkih ljudi koji zna koliko je teško biti Novak Đoković. Jer sam to video, bio sam na tim turnirima. Naš Novak Đoković je planetarna megazvezda. On gdje god da se pojavi na ovoj planeti, burazir, ljudi skaču na njega, hoće se slikaju i ne znam, ono zvon. Imaš jednu stvar, taj moj prijatelj Ivan Zeljković, već sam ga spominjao, je kad je vodio kviz Želite li postanete milioner, on je to skapirao. Kaže, brate, došao mi čovjek i kaže, jesi vidio ove nove zgrade što se zidaju na Železniku? Kaže, jesam. Šta misliš, brate, o tome? Šta ja znam o zgradama, brate? Koga boli dupe šta ja mislim o tome, da li je neka zgrada dobra ili nije? Isto se odnosi i na ovo. Ja nisam... To se zove svijet influencinga. A buraziru, bre, budalaština, bre, što su kao ljudi. Sad ja nisam upao sa svima na vreme da kačim, bravo majstore, ne daj se. Pa znaš koliko me zabole, brate. Ako bilo kome, ja treba da objašnjam šta ja mislim o nekom čoveku koji je apsolutno najveći Srbin u posljednjih ne znam koliko godina u celoj srpskoj istoriji, vjerovatno jedan od tri najznačajnija Srbina, znači nemam ono, kako bi ti rekao. I da mislim da je trebao da se vakciniše, to nema nikakve veze sa onim šta ja mislim o njemu, njegovim dostignućima, sportskim i tako dalje. I ovo što je rekao pre neki dan je jedini pravi epilog te priče. Sad mogu da ga razumem bolje nego tada. Ako si spreman da se odrekneš turnira i svega, onda ja poštujem tvoj stav. Većina tih ljudi koji ga podržavaju su najobičnije seronje koji nisu spremne se odreknu ničega u životu da isprate neku priču do kraja. Sada im kažeš, evo, jeste vi spremni da ostanete bez posla, bez dinara, da biste izgurali svoju priču, da viš kako bi došlo do menjanja mišljenja. Tako da je to, mislim, potpuno jedna budalaština. Stvarno nisam teo budem deo toga. I iskreno ti kažem, zabole me ko šta od njih misli, moš misliti, oni su očekivali da ću ja da tweetnem, a ja nisam jer sam bio sa svojom porodicom, sram je bilo, jebiga, da mi je to bilo najvažnije u tom trenutku, razumiješ? Evo, hvala što si došao i vidimo se opet, šta ti kažem. Hvala tebi, hoću kažem da mi je bilo vrlo prijetno. Ne, hvala. Voleo bih da mislim, vidim ti radiš to super regionalno, isto koji ja i još neki ljudi. Mislim da moramo svi da skapiramo. Naši životi su kratki, imamo samo taj jedan. U njemu treba bude što više uživanja, što više smijanja, što više zebancije i što manje zla i štete nanete od drugim ljudima. To je vrlo važno da ljudi skapiraju. Znaš, da malo laganije se prolazi, easy like Sunday morning. To je neki fazon za koji se ja zalažem. Bilo mi vrlo prijatno, ću pozdraviti sve ljude koji su pisali i koji su se javljali. I eto, ne znam, nadam se da nisam smorio, jebi ga, nemam. Ma ne, da pače, mislim da smo mogli puno duže, ali... Ja mogu Kenjem da ujutru burazeru, ali moram nazad idem, tako da je to, vrlo važno. Vidimo se opet šta da ti kažem. Svako dobro, eto, zovi samo, zovi i to je to. Naravno, to je to. Taram.